Ćao, braći i sestre, treći deo je na redu, drugi igre. Prešli smo u prva dva dela, 10 nivoa i dve kraljice. Idemo dalje, idemo na drugi sprat po redu. I to je to, da vidimo šta nas dalje čeka na ovih 5 nivoa. Skupljamo te kristale, da vidimo šta će se desi. Koliko nas lera ovaj Neo, brate, da će ne znam ja šta se desi. E pa sad već onako... Dobro. Htio sam kažem, sad već onako siguran jesam da kreću teži nivoje i to. I zaginuo sam odmah. Tako da sam opravdao tu... A brate, stisnuo sam kocku. Nećeš opet, jebem li ti sunce. Dobro je da sam imao masku, iskreno. Osjeti se u vazduhu da kreće ono. Da kreće pakao. Ne! Uf. Mislio sam, brate, da sam upao. Ajde, ovo pokupim. Da ne nestane. Da ne ukradu. Bonus nivo, ajde brate. Što je neko vreme tamo išlo sa strane, ne znam. Kao što rekoh, kao i uvek ono ultra bezbrižna muzika na bonus nivou, a brate... Jebeni su. Mislim, nisu jebeni, brate, ono... Ne skidaju živote ni ništa, možeš da radiš šta hoćeš da umreš 7000 puta, plus ti daju bonuse, kao što se zovu. Nego su jebeni u smislu, brate, znaš, ono... Hoćeš da ih pređeš, da iščupaš taj... bonus koji možeš i koji je tu, ovoj... Da ti ga poklone. I onda se istimaš oko toga. I zagineš brda puta. Daj da ovu sjebem. Da, ovdje je poenta. Dobro, ovo sam super uradio. Samo da ne upadne sad u vodu kad se vraćam. Zato što sam poskidao ove mesožderke, brate, jer će sve vreme da me muče ovde dok vozim ovo bratsko vozilo. A! Ne mogu da... Au. Dobro. Dobro je, hteo sam... Ne! Ne, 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 ne! Skaču bre oni sanduci, nitro sanduci, oni i tačno kako sam skočio, to jest kako je on skočio, ja sam bio tu. Ne. Nemoj brate, veži. Šta je li? 1, 2, a?
Dobro je. Dobro je. Ajmo, opa. Beli dragulj. Zaborava nema. Blend food, okej. Sad ću da izvadi iz guzice. Dobro. Šta je ovdje? Imamo ove zelene dole. Aha, imamo zeleni, imamo relik, okej. Aj, buras, prekinja se, gubiš. Da li ovdje imamo isto pet? Imamo. Okej. Da, da, u ovu vodu smijem da ulazim. Sem kad su tu jegulje. Uf. Mićo, šta radiš, Mićo? Nije vredno. Pola jabuke. E. Ah, kako loš tajming, ono, strašno. Bukvalno sam, brate, pogubio sam se iskreno. Da li ću, šta ću da uradim? I na kraju nisam uradio apsolutno ništa. E. To je to, malo kad vam opadne koncentracija, odmah, brate, žurite, jurite. Smara vas da ponavljate isti deo, ovo ono i tu se gine, brate. Mislim, to je tako u svakoj igri, jebi ga. Ali, u ovim ovako... brzinskim igrama... Jebote, pričam o tome i uradim isto. Ajde. Ne idem sad uopšte na kutije. Neću gubim vreme. Nastavlja se uspešan bilans prolaska pored ovih, to jest kroz ove ventilatore. Evo sad sam požurio. Ne! Jebate, a ti miševi nekako, koliko god su krupni, veliki, brate, tako mi lako, tako ih lako ne izvalim. Ne znam uopšte kako to. Da li sam slep toliko ili šta? Ajde. Uf, ko je pakao, a? Dobro je. Jedan život. A kako sam malo pre, vrate, uzeo sam... To je vjerojatno taj, vrate. Ujebot. Iskreno... Aha, aha, aha. Aha, dobro. I eto, vrate, tu je... Roboti kolo vode. Varijanta. Dobra, dobra fora, iskreno. Nisu se štekali na idejama. Kapiram iskreno kad kad prijeđem, brate, ovo sve da ću kata da sednem, ono, da igram u full levela, ono, 100% i to da, eto, čisto da, brate, ispoštujem sebe i ljubav prema Crashu.
Neko će mi biti žao, verovatno, da ostajem ovako. Strašno. Ajde! A Bora, skoči, bre! Kako ti mene dohvatiš, brate? To me najgore, znači, rekao sam već u prošlom delu. Kod ovih kamera, brate, koje se menjaju... svaki level menja kameru i onda, brate, tamo vam se na... Mislim... ja kao ja dok razmišljam i igram sve mi je okej, okay, znači totalno, nego brate kapiram da ono podsvesno se naviknete na neku baš i onda brate apsolutno vam poremeti kad vam se izmenja brate i ne možete da ocenite, jebote skoro sve kutije sam skupio hit. Tako da ono zajebano je brate, ja sam siguran da generalno ne samo što se moje igre tiče, u životu, što se tiče crash igara i igranja i ljudi koji su snimali, igrali i šta god, da brate u crashu, ne znam, 90% su izgubljeni životi slučajno. Mislim, na gluposti, tako na sekunde, milisekunde, bugove. Ja opet jašem, brate, ovog. Ovo je jedini, znači, nivo. Sa ovim medvedom jahanjem da smo izgubili 5 života, znači nivo gde smo izgubili najviše života do sad u ovoj igri. Tako da, brate, evo. Šta sam ja ovde, znači trebao da preskočim obe odjednu, jer brate, ili da mnogo, mnogo unazad skočim da bih brate nabao tu prvu platformu između i onda skočio odmah. Ne znam. Mislim, ima i na krug, brate, ovo kao da požuri, ali, brate, iskreno, baš je... Evo, sad sam požurio i prošao. Ne, brate, što ne pogledam gde je jebeni kit ubica, ono? Već vidim, brate, kakav je ovo level. Gledaj, ovo, moram tu da ubrzam. Dobre, nemoj, brate, što rano skočim, jebote život. Brate, nije. Buraz, ja uradim to što treba, znači on neće, brate, da... Evo, svaka čast za igru, iskreno. Zato što, evo, desilo se, izgubio sam 10. život sam izgubio. I ona me vratila, brate, igra me vratila, ladno. Tu gde sam zaginuo te silne živote. Zato što očigledno su skontali kao, nisi, brate, za ovu prepreku. Ja mislim da nisam udario checkpoint, što znači da će da me vrati ko zna gde ako zaginem. Ao, brate... Ne znam, iskreno, sve mi je isto u ovom nivou, bukvalno ne znam da me vraća. Jebote, ono... Ne, brate, od svih, brate, stvari ja zaginem na jebenu statu koja se ne pomera, brate. Jo, brate, ja ne mogu da verujem šta se događa. Bukvalno nisam apsolutno bio spreman za ovakav nivo. Psihički nisam bio spreman za ovakav nivo, zato što, brate, toliko su mi ona dva dela prijala onako, brate, za igru i za zajebanciju. Ome total... Jao, nisam uzeo checkpoint. Ne mogu da verujem, brate. Ne mogu da verujem da nisam uzeo checkpoint. Molim te da je, brate, uskoro ono nešto. A to nešto se zove kraj nivoa. Molim te. Aaaa! Brate, bukvalno to što sam rekao, nisam bio, brate, spreman, apsolutno.
Tako su mi legli svi nivoi, ono, brate, ljubav, bukvalno, prema igri ponovo. I sad me ovo tako porazilo, brate, imao sam 24, sad ću vam kažem koliko imam, čini mi se 11, brate. Eventualno 12, s tim da sam dobio jedno 5 života, 6. Dobro, i dalje baguje ovaj veza sa Coco. Ništa, Road to Ruin. Idemo, brate. Sad ćemo da, valjda su, brate, bolje ono, laganiji nivoji, da nakupimo neke živote. Sad ću vam kažem, 13. Imao sam 24, znači 11 manje, s tim da sam bukvalno 5. Jo, brate. Ne! Uf, krenuli su ljudi mračni nivoji. Nema pacova s crvenim očima, ali ima, brate, belih miševa, ono što je možda još jezivije za ovakve nivoje. Brate, skoči na njega i odbije se dole, šta? Dobar, šta sad dešava? Uf. Beži. A šta radi ova glava, brate? Me prati samo ili... Dobro je. Me prati samo ili mi čini neko zlo, bro? A, bljuje vatru, idi, bro. Okej, ovaj... Egipat nivo mi je... Ajde, beži. Odvratni lič. Ajmo, broćemo... 11.000 jabuka i svega, ajde. Kako su mi, brate, jadni ovi miševi, baš su odvratni, stondirani. Jel on sad između? Nemoj, brate, ti da me ubiješ. Najjadnija opcija da umrete, ono, bukvalno. Je taj beli miš. Šta? Aha. Kakva zagonetkica, ej. Wow, kakva zagonetkica. Wow. Ajmo, Mićo. Samo jabuke daj, ajde. Kako je moguće, brate, ni jedan život? Kapiram da je ovdje isto kao i u prvom delu, ono, dobijete ovaj... Kad je game over, dobijete 5 života, to je 4 oni nulti, i krećete level iznova. Šta je ovom bio neki... Dobro. Htio sam kažem, bio neki majmun. Gde si majmune? Ajde. Dobre. Jebote, 57 od 89, strašno. Unbearable level. Nadam se, ali sam siguran da opet vozimo medveda. Zato što, brate, nije. Jel ovde... Da.
Kao ne vozimo medveda, ne jašemo medveda, nego, brate, bežimo od. Ladno. Nego bežimo od medveda, dobro. Okej. Okay. U suštini, istina mi je, đavo dale stena ili medved. Ne, pogrešno. Te ograde u suštini treba da probijam, brate, na krug uklizavanjem, samo što sve se dešava i onda, brate, je jako teško. Beži. Nemoj, brate, da staješ ko boga te mora. Gde si, Mićo? Kao priđe mi pojede me, smorio bih se kao... Može da se desi? Ne može. Spava, brata. Odmara za drugu rundu, ajde. Ne. Bura, stao sam direkt, znači... Cimni ga, brate, da potrči, evo. Izvalio sam onim prošlim nivoima, brate, da mnogo, mnogo znači. Pogotovo, ne znam, vežete dva ta, brate, ubrzanja. Stvarno, ne. Molim te, jao, klizi mi palac, šta je ovo? Dobro. Aha, okej, okay, nije više ekstra. Ne juri me više. Dobro. Dosta jabuka. Mi delo je da može ovdje se pokupi. Što više, to bolje. Hoću neki život, ajde. Super, jedan život i 90 jabuka, 91 ekstra. Moramo malo... Ne, ja idem nazad, okej. Okay. Moramo... To je ono što vam kažem za kamere, brate. Znači, to mijenjanje stalno stvarno vas ošamuti. Ne znam više ni šta pričam, a ne šta radim. Ajmo još jedan život. Neće, dve jabuke, fali. Ne. Daj, buraz, nemoj da ono piprem neko sranje ispred mene, brate. Au. Ne! Jao, brate, promašim prepreku. Bukvalno sam bio u fazonu da to nije... Juuu, koja glupost. Daj, checkpoint, molim te. To, brate. Strašno, iskreno, koliko sam života izgubio ovdje. Jebote, da li ima i ovoga, brate? A, ove nisu normalne, brate. Ovo već, brate, nije... Juuu! Ovo već nije u redu, brate. Šta, juri ga čale, brate, keva, šta? Brate, nemoj da me sprdaš. A, što se tako, brate, tamo sam pohvalio neki prošli level. Ne, brate, ne. Jebote, koliko je zajebano, brate. Ne! A nemoj! Molim.
A nemoj, buraz, na te gluposti, jebote, život. Koliko je zajebano, brate, ja ne mogu da verujem. Još klizi, brate, klizi palac sa džojstika, brate, ne mogu da cimnem 11 puta levo-desno za 200 stotinke, ono... Kakav poraz, brate, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem da on mene baca sa 5 života, brate, na isti level. A, ništa, ljudi, kao i u prošlom delu, kad, brate, kad vas pukne game over, vraćate se, znači, 4 života i nulti. Tako da, u tom smo sosu sad. I to je to, jebi ga, idemo dalje, brate, valjda ćemo nekako da se izvučemo. Šta je ovo? Oooo! Jesam prešao nivo? Jesam, brate. Džaba, brate, imam ono... jedan život. Bukvalno imam jedan život. Ne sprdam se, stvarno, ja mislim da imam nulti taj. Baš tužno. Ali nema veze, brate, sve je ovo deo igre, iskreno. Rekao sam, brate, da će biti sve teže i teže. Iskreno, nisam se uopšte sećao, brate, stvarno nemam predstavu. Apsolutno se ne sećam, ali... gle ova glupost, ja sam odigrao ovaj nivo, nemam kristal, brate. Kako ja nisam tu uzeo kristal, meni to nije jasno. Naravno ga kristal, pa brate, kako ga nisam uzeo? Bukvalno nije moguće, brate, da ga nisam uzeo. Nešto se dogodilo, brate, da li je bug igre, nije ni bitno. Vadi dragulj, brate, evo iz uveta ovog puta, vadimo kristal. To je to, uzeli smo svih 5, idemo na kraljicu, završavamo 3. sprat. Gde je? Tajni Tiger, idemo. Nadam se, brate, kad bi bio ko ona prošla kraljica, ona 2 komodo burazera, što smo ih prešli iz prve, ono, prelako, bilo bi divno. Ali, sa obzirom da je Tajni Tigerica u pitanju, baš sumnjam. Okej, ono, fore da ga namamimo. Dobro je, prvi, ajmo. Dobro je, brate, ostalo mu još jedno. Sjebao me je onda zato što je skočio ukosu, a iskreno nije skakao ukosu do sad. Tako da izgleda na trećoj da skače kako god mu se prohte.
da se potrudim da budem, brate, na većoj ono razdaljeni. Ajde, ajde, ajde. Kako je, brate, malo falilo. Molim te. Kako izbegne, brate, za... To, bre! To je to. Bam, čao. Čao, baki. Ništa, ode tajni tajger. Ovaj, treća kraljica po redu. Nakon 15. nivoa. Sad ćemo čujemo, ovaj, vjerojatno će da nam se javi neko od ovih. Neće. Ništa, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kristala, tajni tajger, kraljica. Ove, to je to, ljudi, gotovo. Šta da vam kažem, brate, stvarno sam se izdeprimirao, ono, upucalo me u pojam. Onaj nivo, brate, unbearable. Znači, izgubio sam bukvalno ono 15-ak ovih života. I, brate, još jednom posle ono, onih 5 do game overa, znači, stvarno, brate, jezivo, ono, zajeban ovaj nivo. Ništa, to je to, brate, idemo na četvrti level. Sad ću evo da kliknem up. Da ga vidimo zajedno. Novih pet ovaj nivoa i kraljica. Evo neka pećina, vidjet ćemo koga će tu da ubaci i šta će da ubaci. I to je to, ljudi, 15 nivoa iza nas, ove tri kraljice. Hvala na svemu, like, share, subscribe, nadam se da ste uživali do sad. Ćao!